Šta bi se desilo da dam majmunu četkice, boju i platno? Da li bi slikao njima ili bi pojao četkice? Ako i naslika nešto, da li bi to moglo da se smatra umetničkim delom? A na kraju, šta ako tu sliku izložim pred više stotina ljudi, bez da iko od njih zna umetnika iza slike? Koliko sve ovo može da bude teško? Niste ni svesni. Moderna umetnost nas tera da se zapitamo jesmo li samo glupi ili je banana zalepljena za zid stvarno umetničko delo. U tom slučaju je i bitska umetnost. Moderna umetnost ide do te granice da je čovek izložio pisoar i nazvao ga fontana. Ta fontana sad vredi 2 miliona dolara. A još banalniji je umetnik koji je konzervirao i prodao svoj izmet. Znate, i ja sam u neku ruku umetnik. Najbitnije ovde je priča novinara Åke Axelssona. Okay. On je 1964. godine napravio veliku šalu na račun umetničkih kritičara. Åke je u jednom švedskom zoološkom vrtu dao majmunu po imenu Petar platno, četkice i boju. Kako bi on, jel te, nešto našvrljao? A tu sliku je kasnije izložio pod umetničkim imenom Pierre Brasseau. Pierre Brasseau. I tako je ismejavao kritičare koji su na toj izložbi hvalili emociju koju je umetnik hteo da prenese. Naravno, ne znajući da je tu sliku naslikao majmun. Za ovaj projekat su mi potrebne tri stvari. Prvo, platno, četkice i boja, znači oprema. Drugo, neka izložba na koju ću da izložim tu sliku. I naravno, treće i ono najlakše, majmun. Naravno, najmanje brinem oko majmuna i izložbe. Četkice i boju nemam pojma da je da nađem. I verujte mi, niste jedini koji misle da je ovo nemoguće. Ali iskreno, ako je tamo neki skandinavski novinar uspeo, što ne bi ja? Opet ponavljam, koliko može da bude teško? E sad, budući da se upuštam u jednu sferu o kojoj ne znam apsolutno ništa, postoje neka pitanja na koja prvo moram imati odgovor. Prvo pitanje je, može li se uopšte delo naslikano od strane majmuna smatrati umetničkim delom? Drugo, koje uslove moram ispuniti kako bi ljudi koji se bave umetnošću zapravo pomislili da je to legitimno delo? I još mnoga pitanja na koja moram dobiti odgovor od pravog umetnika. Sva sreća, pa poznajem jednog. Pripremam tu sliku za izložbu u Barceloni. Od 11. do 14. oktobra će da bude izložba. Ja generalno vidiš ljude, volim da slikam dosta. Ljudsko telo samo po sebi je mnogo složeno i makoliko da znaš svaki mišić i svaku žilu i svaku tetivu, mnogo je teško da predvidiš svako svetlo i svako prelamanje senki i svaku refleksiju. Slikar se dosta spontano. Treba da poznaješ jezik, likovni jezik i tekako, ali na kraju treba da budeš što spontaniji, kao što je priroda spontana. Kada vidiš krošnju drveta, nijedan list ti ne upada u oko i da kažeš a ovo ne bi trebalo da bude tu. To što ja radim je, ono, kaži ga figurativno slikarstvo, neki novi realizam, koji je sličan ravan akademskom slikarstvu iz 19. vijeka, samo što je pokupio sve ono najbolje od impresionista, ekspresionista. Meni je najbitnije da napredujem i najveće dostignuće mi je da se non stop usavršavam i da... Ali naravno i to što radiš da podeliš sa drugima, jer to je i ono neka poenta. Pre 3 meseca imao izložbu u Parizu, u Luvru. Pobedio sam na jednom konkursu, svetskom konkursu, ušao sam u top 10 finalista koji su imali pravo da izlažu fizički rad u Luvru. Kako komentarišeš moderne performanse tipa banana zalepljena na zid? To je opšta polemika, je nastala i svađa ko je prvi izložio tu bananu, ko je prvi zalepio, jer to su nekoliko autora bili. Znam priču da je u Kini lik ušao u galeriju ono, i odlepio bananu i pojeo. Umetnost je odavno prešla tu crtu smisla i ljudi se ono bave svime i svačime. Reku si ljudi se bave svime i svačime. Da li bi se moglo smatrati umetničkim delom kada bi jednu sliku našvrljao, naškrabao majmun? Teško, vrate. Nema majmun taj nivo razvijene percepcije i visoke svesti da bi se bavio nekim istančanim ljudskim osjećanjima. Generalno je to sve malo uzvišena stvar. Ali ipak čovjek najinteligentnije biće na ovoj zemlji ima široku percepciju. Mislim da majmun nema to u sebi. Ne majmun, nego bilo koja životinja. I mislim da je nemoguće da napravi neko umjetničko delo, da neko uze bilo šta da švrlje, da nemam pojma, da uze šta boju da pljusneš na zid. Neko ko je veliki poznavalac likovnog jezika će da obrazloži zašto je to tako. Šta god da uradiš da povučeš jednu tar... Ljudi su izlagali prazna platna. Nema ništa na platnu, ljudima se sviđa to, dođu i kao, okej, to je neka priča. Tim nekim stvarima koji nisu u slikarstvu, koje nisu opipljive toliko i koje su, kaže ga, abstraktne, ne bi smelo da se bavi neko ko nije stručan i ko ne poznaje likovni jezik. Svi ti koji su pomerili granici, koji su suprotstavili akademiji, nisu bili u rangu sa majmunom. Ne može majmun ni da pomeri granice, niti da, ponovo, ponavljam, ni da
ni da stvori nešto značajno. Možda nešto onako, nemam pojma, ali nešto ozbiljno, nema šanse. Šta sve mogu da uradim sa tom slikom kako bih uspeo da što bolje zavaram ljude koji su likovno potkovani? Čisto malo da zamaskiraš kako bi poznavaoci umetnosti poverovali, ono, staviš neki kulturan ram, da izložiš u neku galeriju, da izmisliš neko ime. Mislim, ako imaš jaku priču, pa kažem ti, ljudi izlažu prazno pare. Čuli ste čoveka, delo koje je naslikao majmun nije i nikada neće biti umetničko delo. Ali kao što ste čuli, ako uzmete bilo šta i date mu kvalitetnu pozadinsku priču sa što više detalja, postoji velika šansa da će veliki broj ljudi zapravo poverovati u to. Idemo da kupujemo opremu. U ulicu tu, gdje imaš na tela iza 300. I da, takođe, cilj ovog videa apsolutno nije da ismeva bilo koga. Čuli ste šta je rekao Slobodan. Ljudi izlažu i prazna platna i čak i ako uzmete neku škrabotinu, neki nasumičan niz kapljica i linija, ljudi koji su likovno pismeni će u svemu tome zapravo videti neko značenje. Čak i ako to nije bila namera umetnika. Konačno smo precrtali jednu stvar sa spiska. Imamo platno i četkice. Sada nam samo treba umetnik. A gde drugo da potraži majmuna ako ne u šumi? Tražio sam i lutao šumom satima. Penjao sam se na najviše drveće. Tražio i dozivao ga. Sve dok nisam shvatio da sam jedini majmun u šumi, ja. Ali tu dolazimo do sledećeg pitanja. Gde u Srbiji naći majmuna? Ako pitate Janka, to uopšte nije teško. Ja gledam stvarno majmun. Ako pitate Strahinju, ceo ovaj projekat je neizvodljiv. A ako pitate mene, pogledat ću ispod svakog kamena, srušiti svaki zid, preći svaku prepreku, preplivati svaku reku i jezero, samo da nađem majmuna. I zato sam to i uradio. Sve. Pisao sam mailove Zološkom vrtu u Beogradu, u Jagodini i u Vranju. Zvao sam i veterinare i ostale ljude koji bi možda mogli da znaju gde da nađem majmuna. Halo, dobar dan. Majmun mi treba, Aleksa kraj telefona. Halo? Čitava potraga je trajala mesec i po dana. I onda sam konačno dobio odgovor od jednog zovrta. Šalim se, naravno da nisam. Jednostavno sam odustao od projekta. Vratio sam se poslu u kancelariji. I taman kad sam hteo da obrišem YouTube kanal... Pravi diplomata, otrčao sam do cirkuskog kombija. Rekao im šta radim i rekli su mi da dođem kod njih pre nastupa. Ko bi rekao da ću posle svega konačno imati priliku da upoznam majmuna? A da to nije onaj koga viđem svako jutro u ogledalu. Prvo da skinemo stereotipe o cirkusu. Današnji cirkusi ozbiljno brinu o svojim životinjama. Pod nadzorom veterinara imaju dobru ishranu, zdravstvenu negu i dovoljno prostora. Takođe, treniraju ih kroz nagrađivanje i igru, bez ikakve prinude. A većina tih životinja je i odrasla u cirkusu, tako da ako bi ih vratili u prirodu, verovatno ne bi umele da prežive. Zato sam ja sada krenuo u cirkus Nexon, da vas upoznam sa našom predivnom umetnicom. Ovo je Poli, preslatka majmunica rase japanski makaki. Poli ume da vozi bicikl, da radi trikove, ali do sada nikada nije slikala. Zato smo uz nadzor njenog staratelja polako pristupili ovom ogledu. Zdravo, Poli! Ajde? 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 Koristili smo akrilne boje koje nisu toksične i potrudili smo se da ceo ogled bude bezbedan za Poli. Odmah je zavolela četkice. To znamo jer je počela da nam se ljuti kada smo hteli da joj ih uzmemo. Međutim, iako joj se četkice sviđaju, platno joj i nije baš bilo interesantno. Izgleda da Poli ne želi da slika, tačnije ne ume. Ali ono što ume, to je da baci četkicu. I još jednu, i još jednu. I da malo gazi po platnu, pa po boji. Pa opet po platnu. Naša umetnica ima svoju tehniku slikanja, a naše je bilo samo da je usmerimo i da na kraju dobijemo njeno umetničko delo. Kreativnost ume da umori. Poli je zasluženo odmorila i malo se obrisalo moju glavu. Hvala cirkusu Nexon na ovoj prilici. Ako ikad naiđete na Poli, slikajte se sa njom i pošaljite mi sliku na Instagram. Odgovorit ću svima. Pa, da vidimo šta je to Poli naslikala.
Verovali li ne ljudi, ovu sliku je naslikao majmun. Znači, imamo sliku. Sad samo moramo da nađemo izložbu. Ali pre toga, mislim da ova slika zaslužuje neki lepi ram. Imao sam neke daske kod kuće, spojio sam ih lepkom i odneo kod čoveka koji pravi ubedljivo najlepše ikone CNC mašinom. U pitanju je radionica Lepojević iz Vlasotinca. Prodaje svoje ikone na Kupujem Prodajem, a tamo mu se možete javiti i da poručite ikonu po želji. Ram je ispao savršeno. Malo se vidi ovo kako sam spajao daske, ali nema veze. Polino umetničko delo je u centru pažnje. Da se vratimo na plan. Iako još uvek nemam izložbu, pametno bi bilo da smislim kako da ova slika bude što uverljivija. Prvo majmunici Poli moramo smisliti umetničko ime i priču. Nisam kreativan. Prvo što mi je palo na pamet je Polina Makakova, ruska umetnica iz Sankt Peterburga. To je to. Cela slika je gotova i spremna za izložbu. Problem je što još uvek nemam izložbu. Ovako, što se tiče majmuna, nisam imao pojma ni odakle da počnem. Ali što se tiče izložbe, imao sam jednu ideju. Fakultet Metropolitan stvara mnoge mlade umetnike. Oni uglavnom karijeru pronađu u digitalnom svetu, ali ima i onih izuzetno nadarenih za tradicionalne pravce. I zato Fakultet Metropolitan ima svoje izložbe. Srećom, moja drugarica je baš na umetničkom smeru i odmah me je spojila sa dekanom fakulteta, kome sam predstavio svoj projekat. Obično bi neko pomislio da je dekan fakulteta neka veoma stroga ličnost, ali nasuprot, mi smo se na telefonu toliko smejali samo ideji da je na kraju pristao. Neka izložba počne. Dobrodošli u Niš, na izložbu najtalentovanijih studenata Metropolitana. Dobio sam dozvolu da svoj rad postavim na samom ulazu, tako da niko ne može da pobegne od mog intervjua. Čak ni profesori umetničkih predmeta. Ne želite, u redu. Izvinite, da li imate vremena za jedan kratak intervju? Molim vas, nemojte više. U redu. Naravno, to ne znači da ne mogu da odbiju. Iako su bili malo stidljivi, malo je reći da je slika privukla njihovu pažnju. Tako da sam ih pecao na znatiželju. Imam samo jedno pitanje za vas. Kada gledate ovo delo, šta mislite da predstavlja i koje emocije je umetnica osjećala dok je slikala ovo delo? Mene podseća na proleće. E sad, šta kod nje to izaziva? Postoji neka vrsta melanholije, ali liči na proleće, bar meni. A šta mislite u izboru boja? Pa odgovara tom nekom, ajde da kažemo, afinitetu koji ja tu vidim. Figuralno ništa ne mogu da protumačim trenutno, ali mislim da eto, te boje mene asociraju na početak proleća. Pa možda bih rekla da je ovo delo jako vedro, odnosno korištene su svetle boje, tako da pretpostavljam da je umetnica bila srećna dok je slikala i spojila kreativnost na delo. U samom rasporedu boja, da li prepoznate neke obrise, neke oblike na samoj slici? Pa, iskreno, pa osjećam sreću, neku vedrinu u sebi. U redu, hvala puno. Ne znam, nekako prvo pre svega što se boja tiče, vidim da ima kao neke komplementarne boje tu, što znači odmah me nekako asocira na lepo raspoloženje, na eto tu neku mistiku, kao avanturu i to, tako da mislim ono, svako drugačije to vidi, tako da nikad ne možemo zvanično znati šta je pisac teo reći, ali mislim što se mene tiče, to je meni mnogo bolje. Pa ja mislim da je bila radosna, pošto ima žuta boja, crvena, pa možda je malo bila i tužna. Zbog čega mislite tužna? Pa ne znam, taj deo tu mi nešto, kao da pada nešto. Da li primećujete na slici neki haos? Pa dobro da, haos jeste, ali kreativan valjda haos. Znači, ovde vidim dobru emociju, znači prožetu možda nekim, sada što se boje tiče, malo anksioznim nekim stanjem, ali je dobra emocija, kao pokušaj izlaska iz te anksiozne sredine u kojoj se trenutno ona nalazi i kao da ide ka tom nekom cveću, toj nekoj prirodi u pokušaju, čak vidim i neku ruku koja ide da uhvati taj neki ovo cvet. Pa vidim da su korišćene dosta raznolike boje, najviše osnovne, to da kažem sad s ove druge strane. E sad meni deluje, vidim ovako jednu, da kažem, padajuću dijagonalu. Meni slika lično predstavlja, kao po nekom mom mišljenju, život. E sad, neki početak, ozburkan, tu mladost, ne znam, šarene boje, razna dešavanja, sve, i onda se sve nekako
kako ide ta dijagonala ka dole, sve se nekako smiruje. I imamo tu malu crvenu koja se dosta pojavljivala gore, možda taj neki pečat iz mladosti, te neke uspomene ili šta god. Pa ovako, primećujem neki strah sa crvenom bojom, primećujem neku radost sa žutom bojom, ali vidim da dominira zelena. U celoj toj njenoj impresiji vidim neko rasulo, po meni. Jednom rečju, šta mislite, koje emocije osjećala dok je slikala ovo delo? Strah. Pa za mene, da li se tu vidi neka figura ili ja vidim figuru neku? Takođe je to refleks vaše emocije. Pa eto, sviđa mi se. Sve što je ovako, što nije svakidašnica, što nije svakodnevno, što neko nekoga ne kopira. Budući da su boje jako jednostavne i proste. Jednostavne, ali nisu tamne, nisu, ne volim tamne boje. Da li na slici vidite neki haos? Pa moglo bi se reći. Ne znam šta bih mogao da kažem, delo je izvanredno i mogu da kažem da sam upoznao umetnicu lično, tako da sve pohvale. Tako je, bio sam dok je slikala to delo. Stvarno? Da. Majke mi. Majke mi. Ništa, hvala vam puno na intervju. Uspeo sam. Ovo je dokaz da za neke stvari morate biti mnogo uporni, čak i malo tvrdoglavi. Ljudi koji su u ovoj slici videli nešto, nasuprot onome što je rekao novinar Oke, nisu rekli ništa loše. Učeni i pametni ljudi uvek pronađu razlog i priču iza nečega, pogotovo kad ja tu priču malo začinim. Ja, na primjer, u ovoj slici ne vidim ništa. Čak i da nije naslikao majmun, zato što nemam ni ono osnovno znanje iz likovne umetnosti. Ali zbog svega kroz šta je prošla, ona za mene ima ogromnu vrednost. Mislim, u sobi imam sliku koju je naslikao pravi majmun. Pogledajte još neki video i laku noć.